pukne čovek u film, pa jednostavno, znaš šta ono... Čekaj, šta, pa koji film? Pa čekaj, logično, gde mi vodi? Ne, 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 uzmi tu vodu, ali ti je hladna. Ne, ajde, čekaj bre, ovi mladi, ko da pričaju španskim? Aki? E? Ja bi se još malo prokupala, nisam imala vodu. Ide, dule, ti bi se sad okupala, nemaš vodu. Gde ti je voda? Pa zbog vode je. Nije moja voda. Moja voda je bila puna. A vidiš da su ona uzela i peru sudove. Znači, nema moja tvoja. Nego ima prioriteti, Dušo. Da. Dušo, ima prioriteti. Onda ću joj zagrati ovde, negdje. Vi perite. Ako ti je ova vrela voda, uzmi nju. Stigo je čaj, ja mislim. Je li ovo? Da, naravno mi. Jesi vidio dule? Da zlaži sa hladnom. Pa da, i napravi sebi i okupaj se. Mogu da se. Ali kad izađeš, molim te, dopuni vodu da imam sledeći. Da li će to biti ja ili ona, nevažno. Ali ljudi, ajmo, to je zašto ja pucam. Ajmo malo, uključite mozak da sve... Ja sam pustila vas, vi ste meni rekli, ja sam sledeća. Pa da, ali ima prioritete, evo peru sudove, maco. Pa uključite malo mozga, nemojmo samo da paradiramo. Znaš, samo malo mozgića. I onda svi se namirimo i sedemo i zajebavamo se. Razumeš, mislim, to je priča. To je cela priča. Uzmi, ljubavi, to. Uzmi ovaj sivi, jedan veći. Dosti ladne vode, razvaži koliko ti je dobro i tu kupaj se. Da ne gubimo vreme, da se greje dalje. Nema problema. E, morat ćeš samo da uzmeš nekog od momaka da ti pomogne tu vodu da izbaciš prema što se kupaš, samo da znaš. Koju? Neka dole napunjena, otvori da vidiš kako ti izgledaš. Znam. Znaš da sam, znaš što kad radi, i reci, ne, ajde, možeš još koju da dam? Odmah ide, mrtav umoram da ne mogu stojiti. Ajde, jesi ti imao je? Čekaj bre, alo. Generalno, jedina osoba koja pari atmosferu. Majke mi, ja ni za koga ne mogu ništa. Ni za koga, bukvalno. Ja sam... Ajde,